da vidim, pritisni rekord, evo je crveno. I ispričam se sa Cimerkom. I ona se seća kakva je bila, ali se u isto vreme plaši, evo ja ne znam. Nisam se tuširao ni juče, ni danas. I da nisam imao snagu, ja sam sebi sinoć juče proveo, kaže mi Cimerka, 7 sati si bio napolju. A ona baš tih 7 sati mene volela i volela me celu noć i danas. I na kraju mi prizna, kaže, idem da legnem, mnogo si umoran. Ne, ja je umaram. Ja. I što se tiče pare, na primjer, ja sam znao Boba Wilsona, znao sam Ronnie Blakely, Meryl Streep, Woody Allena i ovu njegovu tu. Nisam ovog Denira nis upoznao. Ali je seljačina, znaš ono, američka seljačina. Jel bila je gužva na preskonferenciji, ne znam, da li su bili lovci na jelene ili ne. A on je kao stopirao kroz Grčku, Srbiju. I kaže mi, pita me Bob Wilson u klubu književnika, kaže, možda mi daš par nekih računa više. Evo, ja nisam znao ni šta su pare, ni... On je platio tamo, tu je bio Srđan Simović, Maja, neka pička, Bob Wilson i Buda. Iznerviran, ovako, ceo onaj blok mu gurne u džep. Ono, evo ti ga na... Ja sada u Njujorku, da, znao sam Boba Wilsona, odem u Greenwich Village, njihov ofis, sve pederi, neki u pičku. I rekao, ja sam taj. I on okrene, zamisli, on okrene u Švajcarsku, valjda u Cirih. Boba Wilsona i kaže, ovde je neki iz Jugoslavije, pičku me. I, a taj partner Boba Wilsona, on je u nekoj televizijskoj stanici, neću govorim imena, držao, ne znam, 10 šovova, jebate. A Aleksandra Kojan, koji je stari producent Brodvijske pičku materine, ima 3 sina, čerku iz prvog braka, koja je alkoholičar, ko ja, i on meni kaže, Hildi mi ponudi još jednu bocu vina, a ona voli da pije pičku materine. Ja zbog nje, kažem, daj, otvaraj, pazi, ne znam, 400,
$500,000 boca vina, mislim, nije. Meni jeste. I sad Alex Cohen meni kaže, on meni kaže za Boba Wilsona, koji jedino u Brooklyn nekoj akademiji, jedino tamo mogao da pravi. Phil Glass je postao popularan. I on meni kaže, Bob Wilson nikad neće stići na Broadway. I sada... ne znam, ti svi buržuji u Njujorku imaju svoje službe i pošto je Bob Wilson bio peder, a kupio je, ne znam, to je pitanje za $75,000 celu zgradu na West Endu tamo. I onda prodao za ne znam koliko. Mnogo muče para i onda on nije platio Americi taksu neku pičku. I ja u takvu atmosferu sletim u Njujork sa Jelenom Mesić. Ona je rekla da me voli, ja nisam znao da li ja nju volim i šta ja uopšte radim, jebate. U Njujorku sa njom. Bojana se tek porodila. Ova Nada kaže, pazi, ja mrtav, pijan iz Pančeva, snimali nešto TV dramu neku o nekom komunisti. Pančevo, ono, Čira, voz, idi, vozi, stani, mama. Meni jave da se Nada porodila sa Bojanom. U celom tom odnosu ja ništa nisam odlučio, ništa. Ono, tako krenulo i... I onda meni Nada, ja mrtav, pijan iz Pančeva, kako sam stigao živ, jebate, u bolnicu i kroz ono staklo i meni Nada kaže, šta mi je ovo trebalo u životu? A valjda, ne znam koliko imala, 36 godina, crnogorka. I... ne znam, nije da je teško reći, ali jebote, Bog, ja sam, kako su uspeli da nas tako zaglupi. Sedam i po sati, kaže mi cimerka, ja sam bežao od nje, sedeo u onom parku. Ja imao sam pivo i imao sam vodu. Ne, probam kako da ustanem. Jer ono, prvi put kad sam pao, kad mi odhazala kolena, jebate. I rekao, nateram se. Pazi sad, mogu da ustanem, mogu da hodam, mahnem tamo, jedna bila zgodna baba. Ona me voli, pičko me, a valjda i pije. Krišom pije. Nije Elizabeta, Elizabeta. I ja pričam cimerki da je ona mene
da je ona mene spasila, jer ja, njoj je ostalo u glavi da sam ja spasio nju. A ja njoj kažem od juče, preko ti si bila mrtva jebana. Mislim, pazi, to je jedno iskustvo, pičku mater. Dragoceno je za mene. I ona danas prihvati ljubav, sreća, ne znam da se ovo snima. Stvarno prolepšala se, pa to je nevjerojatno. Taj duh neki. I to kod nje traje pola sekunde, a kod mene 10 minuta. I Neša Noša pitao glupog Velja šta je to misao. Ne znam kako sam odgledao, da li sam spavao ili... Ali sam shvatio ja Nešu Nošu znam. I nema ni razlog, ni da budem, mislim, ideološki protiv ili za, ili ne. Nemam ništa. E sad, Velju nikad, mislim da ga nikad nisam sreo u životu. Bila je jedna, ona je arhitektica, žena Bunuševca, a to pričam zbog Velje, jer ovaj glupi Neša Noša, on nema pojma ko je Bunuševac. Slikar je, bet. Francuska ulica, tamo kod Bajlona. I ona se družila sa Marinom. E sada, Marina pita tu kako se zove ta žena, ima sina, isti sin ko taj Buniševac. A ona jebi ga i njena prijateljica htjela da je gurne ka nekom Nenadu Petroviću, uspešnom fotografu. A ona uvati mene za ruku. I ta Maja, kako se zove, pička mi, Srđana žena, pazi ovo, ne znam da li pršina, pušenje, čistim nos. Kao relaksaciju jebati. I onda ne budem lenj, onako srećan, pitam Brajana zašto, pošto on drka taj neki njegov električni bicikl i ne znam, on je neki elektronski stručnjak. Evo žedan, popijem tab. I ja nikako da uspem da ga iznerviram, jer on se ona, aha. Pa Aleksandra ga sklopila, nikad ga nije videla, ali mentalno ga je sklopila i ona odgovara ko on. Aha. I mene, na primjer, ja, da budem ponosan, žedan, odvikavam se sada. Ja mislim da imam još malo votke, imam 6 boca, single malt whisky. E to, ako budem počeo da otvaram, bez
Elizabete, ako dovedem Elizabetu ovdje, Aleksandra će da je ucmeke. I ja sada kao čistim nos. I to sam sve stavio, ovo je sve skript. I meni kroz maglu. Pazi, jedva sam došao kući, onako rekao, Dušane, je li to kad su mi kolena otkazala? Jebote, shvatim koliko sam nemoćan. Bez obzira na neke želje, na drkanje. I prihvatim adaptaciju neku, eto. A onda vidim to nije adaptacija, nešto novo da ja sada to sam ja ovoj Aleksandri kad je bila to bolesna operacija na mozgu. Ajko ti je. E onda sam ja počeo da bi se, ne znam, nosio sa njom. Jel to, ta, to je. I onda sam ja počeo, mislim, valjda je to početak ovih videa što snimam samog sebe. Jel, da, i osica tio, kroz maglu, ceo skript. Počnem da čitam. 78 stranica. Super je. Sve. Sve ovo što ja pokušam da pričam, sve je tamo. Da. Pa rekao, pitam Osicu, odakle ti je ovo? Nije potpisao. I nije mi se javila. Tačno znam, otvorila je neko belo vino i i onda ja onda kažem Elizabeti, koja je ona, koja spremna kad god zajedno u viski u sinjima. I na primjer, to što sam rekao moje cimerke juče da sam jedao došao kući, a sam došao kući zbog tebe. Ja mislim da da se ona zbunila kad je rekla I love you, duša. To nisam čuo od Radojke. Ja, Radojka. Meni je bilo drago da nisam znao da li da ti napišem mauzolej, jel hoćeš tamo da budeš sahranjen, Radojka moja. Da bi ja znao da, da dođe. Da se družimo. I na primjer, to sa Lilijan Jevrejkom, pošto su Jevreji, jebote, on je mene zvao i kaže, Lilijan je mrtv. Rekla mi je da te zovem, da ti to kažem. Jo, meni.
I na primjer, ne znam, Elizabeta ima 12 miliona godišnje, ne znam šta je to, allowance. I i ne znam šta sve ima u pičku. I ona je ostavila 60 miliona dolara za moj film. A to je film bio to što je čitala Svetlana, Ruskinja, engleska špijunka, moju i Radojkinu konverzaciju preko, ne znam kad je to bilo, Radojka, pre nego što otkačeš. Ali to je bila takva energija da je Svetlana, ona plakala, ona čak napisala 5 scenarija u pičku. I onda meni Katarina Kostić kaže, daj mi tu Radojku da je ja pitan nešto. I Radojka kaže, ko je ova budala, jebate. E, to je, ja mislim da je to bilo posle bombardovanja. I to mi je produžilo, ne znam koliko Radojci, ali znam mi iz Bramptona, ja sam produžio život jedno 10 godina. Aleksandri 10 godina. Ovo je Lilijan 5 godina. 5 godina je ona mene volela, vozila Mercedes, Cabrio, dvosed. I onda ova Makedonka se žali Žiži u Miamiju, kaže, Dušan je švaler. A ja tek onda rentirao tu stan neki pičku. To mi je valjda bio drugi stan. Makedonska veza. I mene Žiži zove. Kaže, šta ti to radiš? Šta ti to radiš u Torontu? Evo da spomenem i Nikolaja mog rođaka. On je upoznao Lilijan kad sam ja upoznao tu Lilijan u centru. Piano bar jebi ga. A šta hoću kažem, zašto ja mislim da ja sve lažem? Mislim, a lažem, ne znam da li je to laganje. Ja, na primjer, malo spustim Aleksandru pa joj dam kompliment. A to je navika iz detinjstva, pičko, kako se ženama. I sada kad je Sidney Lumet teo da me zaposli na filmu kao nešto, production assistant, to je bio second unit. Ja nisam znao šta je. Pijena, ne Jelena Mesić, i ona znala da se napije pičku, a glupa. Zgodna, a glupa. I tu sam propustio šansu da je nju spasim. Nisam on. Kao ni tu iz Čikaga, kao ni
Ova Elizabeta Kubanka, ova Dolores, ona meni kaže da sam ja spasio Elizabetu. I onda meni Elizabet kaže samo sa tobom. A meni iskrenost, ja sad moram da upoznam Aleksandru sa Elizabetom. Niko ne zna Elizabetu. A tu onda krv ima da... Ova je... Ja ne znam kako to da uradim. I onda pitam ovu, nije više ljuta ova što nije dobila Nobelovu nagradu iz Indije, London, ne znam, England. I ona i dan danas ima uveličene diplome. Za malo te diplome što te nisu ucmekale. A ja da nisam znao Elizabetinu priču kako je ona isterana iz Engleske, u Kanadu ima, sačuvala je taj muž, njen, ta sva neka bogatstva, nemaju titula. To su izgubili. A to je bilo pre Dajane. I... Da. I meni ta Elizabeta ispriča to sve. Sve. I rekao, kažem Aleksandri, rekao, zašto ja moram da se sećam svega toga? Zašto? I onda shvatim zašto. Nikad lepša Elizabeta nije bila puna energije da je vidiš kako se ona... Tri puta dnevno se preslače. Zapretila ovaj Dolores da će da je da otkaz. Kaže, ne trebaš mi više, jebate. Mislim, ta energija, evo ja ne znam, traje dan, ovaj, ali sivo nebo. Bog te jeba. I onda... Na primjer, Aleksandra, moja cimerka, 30 sekundi sreće njene, ko 30 godina robije. I... Još toga, joo, koliko ima, a ja juče nisam poneo telefon. Malo, malo u parku tamo sa Brajanom, hvatam se gde mi je telefon. Hteo sam snimiti nešto sebe. Pričam o Brajanu i Brajan mene prekine. Ja ne znam da li mu pričam na srpskom. Koji kurac je engleski, no ne. I on stalno, aha. Ja pokušam da ga iznerviram. Da nešto, valjda ogroman je, on pravi Englezu. I on mene prekine i kaže, maj, evo. To sam ponovio Aleksandri i ne mogu drugi put. Kaže, my mother did drink
cats smoke too much and she never loved me. I ja ga čujem, mislim, ne znam, otvorim valjda bocu votke, plastična ona boca. Kad padnem da se ne ubodem na staklo. Ja gucnem votku, ja ga gledam u pičku materinu. Evo zadnja cigara. I onda on nastavi i kaže, my father worked for 65 years in some company, and first day of his retirement, he died from liver cancer. Cancer, njegov otac nije pio. Brian pije, majka pije, ja pijem. I onda slušajući, mislim moram da slušam sve, ove 60 Minutes nisam, gledao sam Serbian TV sa Cimerkom, deca igraju. I majku mu jevem, kazi, ja ne znam koji je to nemir, nije kolena, i hodao sam, sve je bilo ok, izvadili mi te, potpuno, mislim, ono, srećan je, međutim, šta me, 7,5 sati, što kaže Cimerka, ja bežim od nje u parku, sedim sam. Brian valjda otišao. Da, ljut. A onda mi je sela... I ja osetim, odjedan put nemam energiju, mislim, neću da pričam, boli me. Mislim, hteo sam valjda da blame. Međutim, to je tolika napad bio, ne znam, tih, ako kažem, aboriginal, kao zao duh. A ti ga znaš. Sedim u tom parku sam i znam koji mi duh dolazi, jebote. I ja poželim da mi skenđen duh dođe. Zamisli to. Ja to sve pričam Aleksandri kao srećan čovjek, šta sam sve, eto, 7,5 sati, bežim od nje, a imam penziju. I nije mi žao što to pričam Aleksandri, znam ona ništa. Ali ista je priča mene, Aleksandar kaže, je ti znaš da se ponavljaš. A to tačno uzme 30 dana neki i opet se napravi krug i ove manje krugove znam na pamet, otičko. I onda se desi ovaj malo veći krug u ponavljanju i iste duše, istog duha, ali srećan.
Reku, jebote, da li je stvarno, da li sam ja srećan zbog votke ili... Ili, mislim, svi me mrze. Ako sam srećan. Ovaj John Italijan ovako mi da vrcinar u salvetu, kaže, bez ičega. Dole ova Grkinja nosi, kaže, kući kolača, jebate Boga. A ja, da li sam htio da idem na pišom pred sedam, a da, ovaj Italijan gore kaže, Švajcarci nabili Italijane, rekao, Albanci nabili Italijane, on poludeo. Taj, on prodaje to neko voće, povrće, kao family business. I rekao, neću ni da pišam, ako treba pišat ću tamo u parku, samo da se sklonim od ljudi. Jel, taj nedostatak energije da se nosim s tim ljudima. A verujte mi, više ih ne gledam. Ko mene vidi, ja pogledam. E. I prođe, evo i to moram da kažem. Dok sam tako jadan sedeo u porti St. John's Park, Keva iz Švedske, ne znam da li je alpinski skijač, pored nje ćerka ko ona. I rekao, čekaj jedno. Tog momenta ona me pogleda, majka. Pogleda me ćerka. I ja rekao, jebo. Dva ista stvorenja. I valjda sam sklonio pogled. Jer su jedna i druga, ono, jebote, prave žene, to je... Znači, majko i čerko. Fičko. I, posle dva minuta, ja sedim na toj klupi, iza čujem švedski. A moja jedna bivša riba je bila Mađarica poreklom, ali rođena u Švedskoj. Slikarka, pičku. E i tu, ako sam se ogrešio sa njom, nemam pojma, Bojana je znam. A mislim da nisam, jer jednostavno ta iskrenost je... Ja je ne vidim kao iskrenost, ali po reakcijama ljudi vidim da je nešto okej. A zašto je to sve okej? Jer oni zavole svoju dobrotu u sebi. A to se desi kod cimerke 15 sekundi. A ja sam to shvatio... I... Meni lično ne treba nikakve pare, ništa. Idem da se borim sam sa sobom. E, valjda sam to zaslužio, ne moram više protiv nikoga. Sam sa sobom. Pičku materiju, koji je to challenge. Ali šta me spašava? Nije bila Meksikanka, nego je iz Čile. Ne, Bolivije.
Imala je belu suknju ko teniserka i izvadila neku frulu, sinus, a ja nemam telefon, da snimim to sve. Frulu sela mi u krilo, meni se digla kara, ona je stavila tamo, sirala frulu i mešala. I ona mi ustane i kaže, thank you. I ode. E sad, koja je to pojava? Hajde. Da istrošim bateriju koliko? 40 minuta. I, na primjer, juče je došla ta lekarka, ne znam da li je Ješa, iz emergency room, koja je meni rekla, Dušane, ti imaš srce, a ja valjda imam onaj papir kompjuterski na ruci, ko all inclusive Kuba, koji ja nikad nisam nosio. I ona kaže, Dušan, rekao, idu. I ona meni kaže, pazi, ja sam je sreo 15 sekundi. Emergency room, ja ne znam, prvi put sam ono gledao, rekao, idu, pičko. Pocepane zavese, otkud, ne. Ali sam video, ono, rekao, hoću da... I ona je 15 sekundi došla, kaže, daj da vidim to ovde. Kaže, nemam temperaturu, ja je ovako pogledam. E, ona, ja mislim, ja je opet kažem, ne znam, šta je to? Oči. Preko očiju ide. Evo, ne mogu sedim, boli me trtica još uvek. Tu energiju, a i ljudi, ja ne znam, se zapalim neki pikavac. Postao sam lenji. E, ta energija, ljudska energija. Ne. I ja sve, pazi ona, dok nisam pio, pa sve vodim računa, ja ljubazan sa svima, jer nikad ne znam ko sam bio pijan, jeba mater. A tačno znam kome sam jeba mater, nije mi Goranu Markoviću. A stvarno svuda, gde sam ga video, Gorana Markovića, ja sam u jebama. I Zvezdara, teatar je ta njegova, valjda, ljubavnica, neka glumica, mlađa od njega. Kara se sa... Nije sa mnom, ali za inat Goran, a on izašao kao reditelj, ono aplauz jebene. Njega ne znam, nju sam pogledao, ona je pogledala mene, ja sam mislio da sam ja mrtav. I sad tu ima milijardu nekih priča raznoraznih. Koliko god ljudi da se sećam, imam priču. Mogu da izmislim priču. I... To
toliko nesrećnih ljudi, mislim. Nasmejao sam Cimerku par puta danas. Ona kaže, eto, pijana stoka. Nasmejem nju. Izberim pritisak, 120-80. Alkohola, e da, to sam pitao Brajana, rekao, u ovom izveštaju, tamo emergency room, piše ethanol 76. I on čitao taj izveštaj, on ima telefon taj povezan. I on napiše na Google ethanol 76. I sad Google, on meni daje telefon, rekao, neću da me truješ, bre. Kaže, pacijent je sam priznao da je pijan i možda je pijan. I onda pogledam, Brian Papizi kaže, kako njemu nikad nisu dali analizu njega. Ovo sve živo, ono, CAT scan, ne znam. Šta su mi radili, jebate. I, na primjer, to veče je bilo drugo veče gde sam se uplašio da li ću moći da dođem do kuće. I sinoć je bilo treće. A u principu nemam nikakve probleme, mislim. Niti mi otkazuje kolena, niti... sada, ta što nije dobila Nobelovu nagradu, ona je mene učila blank. Pa rekao, pitam Brajana, šta je blank kod tebe, pičku mater? I onda pitam ovu Kubanku, ona kaže, fuck you very much. Kad se me pita, pazi, ona zna engleski, doktor nauka, psihijatar, blank. E sada, svaku koga sam sreo, i naleti na ovu Danu, ona je komšinica, isto iz Indije, British Guyana, Indija, pitam nju, šta je to blank? Udavi ovu moju cimerku, ono, sam sebi pokušavam da objasnim šta je blank. I ona meni ovako uvati me za ruku. I rekao, morat ću i tebe da upoznam sa Aleksandrom, ali bit će puno krvi, pičko. Jer Aleksandra se potpuno otuđila od sebe. Ono mene mora da ima, eto. Nije neko zadovoljstvo da me ima ovako. A ja, na primjer, ne znam koliko sam snimio videa od početka otvaranja boce da vidim koji je to uticaj alkohola na mene. Jebote, bog, mislim, ne znam. I onda shvatim da sam umoran, bre, od ljudi. Ujro. Ova Rozi je stavila, imamo community barbecue. Cimerka kaže neće da ide, a ja hoću da im ko je živ. Koliko sam ja živ, barbecue community.
July 14. I pošto je ova Elizabeta radi svaku noć, radi, kaže mi ova Dolores, kaže, 1000 stranica ovaj, za noć. Printer, valjda. Ona sve na papiru. I pošto je ozvučeno to sve, ova Elizabeth pred spavanje, ona dušan, aktivira sve te mikrofone i ona priča jedno pola sata. I sad to ode direktno u diktafon kod ove Kubanke, njenom tamo stanu. I onda ona iz diktafona oštampa šta je ova pričala. Mislim, nije ovaj za banciju. I onda zbog Svetlane, pa onda ove pčelice, pa osice, pa ove, ja sam srećan čovek, volim žene, zgodne žene, drkam svaki dan, jebate, ne mogu da pre pišanja i posle pišanja ja moram da izdrkam. I, ove, i žene vole mene, jebate, šta hoćeš više, pričam, igram loto. Jel hoću da umrem bogat? A da mu jebe mate, to sam rekao Aleksandri. Da. I kaže, još, ima baterije, koliko, 52 minuta. I nisam video ovu kod ne. Ja sam sedeo, da, nisam gledao Englesku, nisam gledao fudbal, Španca sam gledao, ajde, ovdje. Znači, i ona, da, nije došla. I da, i dobro je što nije došla, čekaj, moram da idem, uzem cigare, da istrošim ovu bateriju. Jel to snima u pičku? A kao što sam ono Japanki rekao, pa ti treba bre da se da te jebem ko štuku. I onda pitam da mi pokaže dlan, nema ni jednu liniju, ta Japanka što kaže ona ne voli seks. He. I onda, mislim, zašto otkače neki ljudi? Ove, kao Svetlana, kao, ne znam, mnogi pametni ljudi otkače. Jesu bili sebični. A to mogu da kažem za sve ove milijarderke u pičku me, što imaju para. Što ja mogu od njih, ja mogu od koga hoćeš, daj mi 10 miliona dolara i ja dobijem. Ja bi, na primjer, sve njih napravio srećnim. Evo, kaže, najzad slepac, šta će on sa 10 milijuna dolara, jebno. I onda se lomim za Mišu. Imam 60 milijuna dolara na moj potpis, mogu da uzmem. Sada mogu da uzmem 60 milijuna dolara.
i da stavim od te osice skript. A jedino je, vidiš, sad moram i osicu, i Elizabetu, i Dolores, a Dolores ima zakolje neku upičku. Njoj je ona, valjda završila zadatak, pa je dosadno. I da suva usta, ajde malo tab. I ta lekarka iz emergency koja je došla privatno, jebote, ja otvorio bocu vodke, došla privatno da me zagrli i da kaže, Dušan, ti imaš srce, jebote. I onda ja promenim analogiju od tih nekih. I nije problem, jer su oni glupi, oni su stavili taj neki pametan modem da može mene da kontrolišu. I mislim, samo sam isključio, uključio, i onda dobijem neke poruke, kaže, oh, do you need your voice to be password, do you need... I ja im kažem, go and fuck yourself. Evo, 57 minuta, ja ne znam, valjda će ova baterija da... I... Da, ima jedna, ja ne znam da li Bog postoji ili ako postoji, da li ljudi postoje. Ovo, juče i danas što sam Aleksandri pričao koliko je volim, ja ne znam odakle mi to svašta, ona se smejala. Povratila se i ona postala srećna. Preko, eto, traje, nek traje 15 sekundi, jebate. I to mene napravi srećni, dodatno. Srećni. I onda kako ide stvar? Ajde, ova osica, dobar skript. Ja pošaljem kroz maglu Elizabeti, ali potpišem njeno ime. Jebi. Elizabet kaže, ko je iskopirao moj scenarij? Ona poverila da je ona napisala taj scenarij. I onda to krene, ono je rekao, gasi ili da spavam ili ne znam, da prestane da pušim. Trošim baterije. Jebote. I... Jedini... Ne brinem za sebe, za moju cimerku, dok god sam ja ovakav. Nego... Ne mogu da pomognu nikome. A sada verujem da stvarno, kad sam sa svima bio iskren, njima je pomogao. Tako da... mnogo je ljudi sjebano. Ovde u Torontu. Ja sam sreo jednu našu, lepa, zgodna, pametna. Ne zna srpski. I
ne znam koja je ona generacija rođena je ovde od naših programera. Platili, kaže, i morgeđe, sve su otplatili, nikom ne duguju ništa. Da. I rekao, a duh, my name is Dušan, duša, duh. I ona meni na engleskom kaže, I do understand you, but emptiness, blank, eh. Ja rekao, jurio sam ovde po kraju da vidim tu komšinicu, Indiku, ne onu, ovu komšinicu koja mi je rekla Dušan Blank. A ja sam bio u tom fazonu da ono Blanko i vidim da radi, radi bez obzira na votku i na, ne znam, droge ne koristim. Vidiš? Ova cimerka mi gurne neki put neko ulje. I onda ja nju karnem i ona kaže, a si bezobrazan. Ti si me zloupotrebio. Ali ona meni kaže, hoće sve da nas ubiju, ali ne damo se. Ne damo se. I majke mi, ja malo ukradem energiju od nje, mada ona nema toliko više. Ili je takav, ne znam, vaga, takav je mučitelj. I ja joj kažem danas, rekao, valjda se završila da mene mučiš. Pa dovoljno sam sebe mučim. Evo, jedan sat. Da. I onda, tu je ono gde ja više sebe ne vidim. I drago mi je da ne vidim, ode ta duša. Pa ne znam gde, ode i kod glupog Velje, ode. Neverovatno, mislim. I vratiti se taj feedback, taj neki, ono, cimerka diši ili ja ne znam šta, zapali, popi pivo. I to je ti 15 sekundi, na primjer, koliko moja cimerka može bude srećna kad mi je rekla I love you too. Ja hteo da je da mi ponovi, to nije mogla da ponovi. I love you too. I to su ti... I onda oni su sve to stavili uz moj glas. Ne znam kako oni skidaju ovo dok ne istrošim bateriju. Neka skidaju. A mogu da vam kažem, ako prihvatim na njihovu nešto, imam milion dolara od Google. Ako hoću nešto. Po njima. Interesantno je, od kad sam sleteo 82. u New York, ja pratim taj mentalni razvoj naroda ovde u Severnoj Americi. I onda nema nazad, nema panika u parku droga. I mislim,
nekako da je, jao, evo, trpica. Da, ne znam, moram resetujem onaj sad televizor, to je sve kompjuterski pitko. Sve znaju šta mislim. A ja im kad sada kažem šta mislim. I preko telefona ja im kažem disabled senior citizen speak slowly and give me a break. E, tako ja njima kažem. I sad ovo je blablabla, preko stani bre. Da. I meni kaže Elizabeta, ako Miši treba 15 miliona dolara kanadskih, nek ima US, 15 miliona dolara US, za film njegov. A me je pitala ovaj, o čemu se radi, a ja teo onako, onako, neću da znam o čemu se radi, snimaj, evo, pare. Nisu moje, ali ko moje? I onda me pitao o čemu se radi. Ja joj kažem možda o tebi i meni, i ona kaže fuck you very much, idu pičku. Mislim, a ovaj njen, čitam ja i dalje, ima više od 38 strana. Ove, to su Elizabetine, ona pred spavanje pola sata priča i pošto mikrofon pokupi, u stanu kod ove Dolores, ona snimi to i odštampa. I sada Dolores ne čita to, ali čuje, ova obično na škotskom nešto priča u pičkom. Ove, i ne bavi se tim, ali je dostavi sledećih, ne znam, 18 stranica. A to nisu njeni snovi. A, to nije ovako za... Zato ova Dolores ljuta u pičku metri. Kaže, ona zamišlja da je vudu. Nema. I... I onda prođe, ja vežbam da ustanem sa klupe, da li će kolena da me secnu ili ne. Gde ću, idem kući, gde idem kući, gde mi je kuća u pičku. I za malo sam imao okršaj, evo, da istrošim bateriju. Izraelska ta neka služba u pičku metri. Pazi, da, ona meni kaže šta u Beogradu, nemam pojma, u pičku, ne.
neki, ne znam, nešto protiv Izraela, šta je bilo? I ona meni priđe, kaže, vidiš, rekao, mamku ti jebem. A pazi, to je ta ista koja je pre tri meseca htela da me ubije, ali nije smela. Zašto? I... šta se tu događa, ne znam, gledao sam i Kusturicu priča, tamo nešto kapitalizam. Šta se događa, na primjer, ta code name engleskinja koja je na Bog. Bog. Ona može da mi kaže, ja sam tvoj Bog. Što mislim i da je rekla, ja sam rekao, go and fuck yourself. A 32 godine, besmis. Ne zna ništa. Šta će sutra? Besmisla. E, a to je retroaktivno. I onda, pošto sam to sve imao u skriptu, koji nikad nije objavljen, imam štampanu varijantu, kao i od Milana Čupurdije, o Tesli imam štampanu. Valjda pacovi nisu pojeli. 1000 i nešto stranica sa Milanom Čupurdijom smo išli zajedno po televiziji Beograda, rekao, eto, probamo da prodamo taj skript. A Milan Čupurdija je u Njujorku živao. I mislim da su to sve gluposti, šta sam sve probao, onako. I onda ovaj kraj baterije mi sad kaže, razumeš, jel ti razumeš? I kad mi je Cimerka rekla, znaš da se ti ponavljaš, a ona da bude pametnija, kaže, samo da li znaš da se ponavljaš? Pa rekao, svaku reč isto rečenu jedan. Kao pre mesec dana jedan. I onda... meni, neću kažem ko, napiše mi, kaže, i šta sad? To je bilo, da, tada u Njujorku. I... ne znam, prva koja mi je rekla, to je bila Lorraine Bacall, pijana priča. Ona pijana, ja pijana priča. Kaže, help yourself. Ja je donosio stalno dupli viski. I onda ovaj Grk bio bartender, kaže, nema više single malt, nego teo je Johnny Walker. I ja popizim, rekao, nemoj njoj, kakvi kurac znači odmah da ja varam nešto. Pičko. I onda ona i ja izađemo, Gramercy Park, taj neki Gregory Peck i 3-4 čerke, visoke kone, pičko, neke pudlice.
I ona mene ovako uvati ovako, za srce i kaže, ti imaš srce. E, onda mi je rekla, Bog je zna da puši, da pije i da folira u seksu. E, to mi je rekla, Bog je. Ko je Bog je? A ona ima sisu i drži me za kurac. Kaže, ti imaš srce. Isto večer sam sreo tu Meryl Streep, tu je bio i, ne, svi su bili pičko. I ove, ista priča, Color and Become. I onda sam bio otporan na piće, na primjer. Ja ne znam da li sam ikad imao problem sa pićem, osim sada, kad sam počeo da padam. I ovaj, i onda je, ja ne znam da li Kusturica snima Dostojevskog ili koji kurac. Uf. Ovaj, proradi taj jedan mentalitet, ovo što sam rekao Cimerki, ovaj, pa ti si bila mrtva, pičko me. I ona zna da je bila mrtva. I ona ima iskustvo toga. Pa rekao, čekaj, jebote. I ovaj, sada, jebem li ga, mislim, može da se uđe u neku opasniju fazu, ali mene štite Izraelci, Rusi, Belorusi, Hrvati, Englezi, Albanci. E sad, pošto ne znam ni jednog Srbina, mom komšiluku, valjda me čuvaju i Srbi, pičku. A iz jednostavnog razloga, to što se sve okreće, da, mnogo će ljudi da rikne, ne. A i neka, sada im radiš.